Sedela sam za mašinom, šila sam. Pitali me oficiri čija sam. Sedela sam za mašinom, šila sam. Pitali me oficiri čija sam. Ne razumem kako je pao, ali je važno. Umro je baš danas na svoj rođendan. Pogledaj. Hoće da nam kaže nešto. Sad je pao. Nisam ja kriv. Okliznuo se na bananu. Jebi ga. Ostani gde si. Ne mrdaj. Banana je kriva. Namestiš li korak? Mrtav si. Ali, banana je kriva. Ranjen je. Idemo dole. Brzo. Tupo. Mi smo kod litice. Smrda je gotov. Pošalji grobar da dođu vam. Neće moći da dođu. Odišli se na rave party. Ma kakav bre rave party, nek dođu ovamo i donesu sanduk i litiju. E, pade sa goteliku. Zove se Johnny Amba. Pa je u horu petki nečaka. Svoje je prvo mesto republičko takmičenje za tematike. Najbolji u katrima. Bavio se folklorom i baletom. Baletam bre! Znao sam da je pederčina. Tupo, pogledaj molim te da li je optužen za neko silovanje. Znao sam. Teki. Znao sam. Najebali smo. A ko će da me pojebe neka dođe, ako sme. Najebali smo. Zar ne? Primit ćemo ga u bulju. Znao šef. Together we can tidy up the place. So I'm a merry too.